po prvi put u Evropi i svetu ratuju na ovaj ili onaj način, mi se trudimo da ne budemo ti koji će da gube svoju decu i zato tražimo i mir, baš kao i naši mađarski domaćini. Želimo mir u Ukrajini što je moguće pre i nadam se da ćemo to u skorije vreme i da dočekamo. Danas je u Mađarskoj svima nama mnogo lakše da nešto učinimo zato što imamo iskrene prijatelje u našim domaćinima u Budimpešti i za tu sve zasluge bi trebalo da ima i da dobije predsednik vlade Mađarske Viktor Orban, koji je imao i hrabrosti i želje i viziju da zajedno sa nama Srbima izgradi drugačiju budućnost. Mi nikada u svojoj prošlosti nismo bili ovako bliski, i ne samo Srbija i Mađarska, već nikada nismo bili ovako bliski Srbi i Mađari. I ja sam ponosan na tu činjenicu da smo samo to uradili u prethodnim godinama. Nije malo toga što smo uspeli da napravimo.